Pa gdje ste, braćo moje? Kako ste mi danas? Dobrodošli u moj novom kanalu. Braćo moje, danas kao što možete vidjeti u nasu ovog videa, danas smo opet tu na Omegle TV-u. Kao što možete vidjeti, samo ćemo stavimo cijel ekran. Nadam se da vidite. Ako ne vidite, jebi ga, što nam radim. Danas opet krećemo sprdnju na Omegleu. Znači, ovo će da bude epski, majke, šanjem se bit će kurac, ono nema nikoga, ako normalno ga Omegleu. Bio sam na Omegleu 2 put možda, i sve narkoman do narkomana, buraz ne zna se koji gori, majke, par po meni. Uvijek je malo... Tako ono, ajmo odmah da krenemo, 243.000 je tu, ok, ajmo imamo ko je sve tu. Ok, brat, da se spremimo, ajmo ko je tu. WTF? Dalje. Šta bre, ne mačkaj? Beži bre. Ja tražim Srbine burez. Ok. Gdje si brate narkomane, ko te jebe? Buraz. Bože. Buraz. Ćao. Jebem ti mater. Piču. Koja pedra, jebem ti kur. WTF. Brat. A koji kurac, brate, izlazi mi samo pederi ovdje. WTF. Bože mi se čuo. Desbon mali, sediš mi na kari. Bože mi se čuje retarda. WTF. Čoda. WTF. Dalje. WTF. Neki narkomani burazer. Narkoman burazer. Opa, gdje ste dame, šta se radi? Ništa, ti? Ništa, ali malo smor na Omegleu došli i tako. Super. Odakle si? Jao, jebe me glupu. Ja sam glupa, čekaj. Ima neka devojka. Odakle si? Odakle sam? Si glup? Odakle sam? Da. Ja sam iz Čačka. Ajde, glup, nije dobro napisao. Buraz. Ma jedva sam ih čuo, brate. Jebem ti ovaj kurec. Da ti jebem. Brate, jedva ih čujem, fora. Što je na snimku, brate, ali ja ih ne čujem. Tek, da stavimo lepo suške. Če stavimo suške i nadam se da ćemo da ih čujemo. Bar malo jače. Ajmo sad. Ko te jebe? Burezeru. Voli ja pička. Oj! Bože! Bože, poljubim ti sunce! WTF. Tako je spojeno. Gdje ste bre, šta ima? Šta se Evo radi? blejimo kod tebe. Ništa, boje i tako. Super. Odakle si? Čačak, vi? I Subotica. Kako je tamo? Hladno. Lepo. Hladno je, januar. Hladno je, januar, ja sam svaki put.
Tako je. Koliko imaš godina? 15. Što, koliko vi imate? Ja imam 18, davno. Buraz! Dažo, te 18%. Ćao. Ćao. Znam, ja sam komedija Željka, hvala. Da. Priznajem. Radiš? Ništa, evo boja i tako, ti? Evo, ništa. Jedemo i blimo na gled. Pa dobro, koje ste vas 2 godište? Pa je pogodi. Samo sam na teri bio. Ti si 0... Koje? 0,5, a ti tamo pored ti što jedeš to šta god, ti si 0,7. Nemam pojma. Za nju si pogodio, za mene si omašio. Koji si ti? Ja sam 2003. 2003! Brate, mi ako si 2003, ja sam... Ne znam, nisam... Mihajlo kupi. Pa dobro, ne moraš da mi veruješ. Ma verujem ti, ja nije to problem. Neću da prosto samo skoro da ne budemo Meksiki do nekog nešto. Ne stavimo. Ja može od tebe Insta 03, ja može Insta. Evo čak. A koje si godište? Ja sam 05. Sad neva, sad ćemo mi to dokucamo, čekaj sekund. Matematike i fizike je nekako prate i što se su kritični. Ne vem. Vidi ova roba. Molim, šta si rekao? Opa, evo ga. Gdje mi jaknu? Alo. Prva usta. Jesi dodao? Jes. Trebao bi jesam, pogledaj. Pa ne piše mi ništa. Fak, pogrešan Insta, čekaj. Da sam ja lepo upisala? Sad ću da ja mislim da ja nisam. Čekaj. Evo, gledaj, ovo je slika. Aha. Piše mi u opisu početna tačka svakog uspeha je želja. Brate, ne mogu te naći. A ja ko ti mene? Evo, sad ću ti ja kažem. Ništa nisi vidio. Nisam, pošteno. Vibe. Piški mi se, ajde požuri. Jesam, posao sam. Ma bre, kako si upisan? Pa evo. Ti mene zezat. Poslao. Nije mi stiglo. Ne bre, ovdje na... Johnny, a izvini, nisam videla. Dobro, glupa sam, jebi ga. Pa dobro, nisi ovaj. Ova ti je slika iz Minecrafta. Dep. Ok, zapratila sam. Moj brat. Ok. A da čujemo se na Instagram, vidimo se. Či poz. Poz. WTF, buraz, šta je ovo? Koji sam ja retard, buraz? Ja našao drugu ikušu, jebote, čekaj. Ovo laž bila sad, da jebe matke. Je stvarno zapratio? Vidi stvarno, aj, pravi zapratio, vidi ovo. Inače, 130 sam pratilaca na Instagramu, ajmo jako do, ajmo jako do 150, bure zajmu, bre. What the fuck. Znači,
opet nalazimo malo ribe na Instagramu, jer što a ne, na Instagramu. Na Omeglu. Tako da, ajmo dalje. Koga ćemo još lepog... Johnny Smith, koji ti kuci. Koga ćemo još da nađemo? Ajmo. Gdje? Samo gasu, si to ne skupljamo kasu, ja se ne... Ma ko te jebe? Prši bre. Cigan. Koji narkomani su ovo, bure? What the fuck? Daj, vrate neku još. Ej. Gde ste, šta se radi? Marko, on se zove Marko. On se zove Marko. Lazar. Bukvalno se zove Timotije. Miroslav. Šta se krstiš, mali? Ajde baš pizda. What the fuck? Okej, ovo... Ja bi ovo vrati. Ovo je bilo čudno, bude. Marko, what the fuck? Bože mi se čuje. What the fuck? Lepe slike, jebem te usta. Kao da ima neku ruku, znaš. Bože mi. Ma ko će biti, nikad ne počne. Nego šmrče jebem usta. Vidi, brate, zidni. Da. Daj mi! What the fuck? What the fuck? Sam ja to dobro vidio. Ako ne bilo muško, bre, ako ne vjerujem da je bilo muško, daj. Nije bilo. Okej, ajmo dalje. Ako neko bude otišao na Omega, on je od majke. Majke, burec. Ne možeš burec toliko rtelja. Ne možeš burec, gledaj narkomani, pa ne možeš burec. Lepa vrata, jebem ti mater, pit. Ja, bote, ne možeš burec toliko rtelja. Koji kurac? Se nek... Ma ja tebi, ja pokažem ti, Šta se radi? Malo košarka, malo ono, a? Lepo. Košarka, jes da je košarkaški koš iza nas, sad ne igramo košarku. A dobro, prvo mi pa napoj, nego šta se radi, malo napoj, a? Do Jadlovku ću. Pa jesu. Koje si ti godište? Šta misliš? Da ja znam, 0,5. Ne pojma, 0,4. Da ja znam. Koja ti treba? Koja ti treba? Pa tebe pitam, tebe što vidim. Ovu tamo ne vidi. Ona neće ni da se pokaže. Vidiš mi prste, kosu i to je to. Kosu baš i... sad vidim kosu, a malo pre nisam. Okej, lepa kosa, hvala. Šipči mi te spogodi, znaš. Odiš kurac. Obruč! Oprosti, obruč. Ja rekao će da pogodi, Neće, čuš ona. I da ja polovim mi. Kako si ti, šta radiš? Pa dobro sam ja, evo malo na Omeglu sprdnja i tako. Fino. A koje si ti godište? Ja sam 2010. A ko je ona? Ona tamo što je zopu. Koje si godište? Ja sam 2010. Ti? Čuti. Neće da kaže koje si godište. 2007. 2007? Au. 7. Au. Pa dobro. Ti?
Ja 2005. On je 2 godine stariji od mene, on je kao Nikola. On je 5 godina stariji od mene. Pa fino. A, dobro, ajde da se nađemo, ja sam 600. O kao. Okej. Kao ne. Ja sam 10. Imate od vas dve Instagram. Hoćete me zapratiti, a? Aj. A sad ću vam napišem. Kucam kom. Evo je. Aj, skrina. Kam sam kurac. Tako. Burez! 2006! To je 2000... Šta ja nalazim, Burezeru? Šta je ovo? What the fuck? Brat. Znači, brat. Ko još nije neko možda zaprati Instagram, join 90. Idemo jako kao 150 pratilaca, ajmo. Nego, Burez. 2007, 2006, buc. Prvo nije to toliko ošao, Burez. Ova što drži loptu jebote ko ciganika mi izgleda. Ova tamo... Najem ni pojem kako izgleda. Važno da ima... Ne vidi se čovjek jebote, ne vidi se jebote kureca. Ne vidi se čovjek. Hvala, Anastasija. Koji vam je kurac ljudi, pa znam da se histerično nema da se smijete kad me vidite, jebea mate. Buraz. Nije mi dobro. Kosa mi postaje ista, jebem ti suncu. Izvinjam se što psujem ovo iko, brate. What the fuck? Sigurno. Ćao. Ćao. Šta se radi? Jebem ti ja mate. Bože mi srce je ludo. Ne, ja sam vidio. Boj me kurac da vidimo. Buraz, koga sam ja, koji sam ja re. Zaplatio jebem ti materu. What the fuck, buraz, neki crn, nisam, šta je meni buraz, ja lupak. Buraz. Evo ima. Šta sam, ja ne mogu, Buraz, kad god vidim ovako neku stvar, ja ne mogu. Buraz! Izvinjavam što piram što čovjek kada bude retardijan. Snijamo već 18 minuta, a Buraz i ne zna. Dobio sam ovo, kao je. Okej. Pokazujem samo se sve. Dobro, pa ovo nisam. Buraz, šta je ovo? Najbolje kliknem pokaže kurac, brate, pa ja da stvarno ne znam. Najbolje to. Najbolje klik pokaže kurac. Bututu. Više da budem. Čovjek. Drži, brate, imao je neko normalan ovu meglu, brate. Rođeni. Već Roma, Buraz, pa ne moš mi to raditi, jebem u mati. Ne vjerujem, smajati. Znaš što, Buraz, treba i kušao jebati, 4. Buraz sve kidare, kao. U bolnici, šta je, pa nije u bolnici. Pa bolje rezi, majke.
Ko nek tamo nije bio peder? Ja ne znam. On si društveni da ikušao na peder. 200%. Znaš šta liči lik, ja ti godi od mene. Ne, ja te nikad nije godi od mene. Opet ovi. Sviraj, buraz, sviraj ko prođe. Vuto. Ja sam vidio nešto što nisam trebao. Vuto što ovako držim ruku ko pederi, buraz. Nemam šta reći, buraz. Ikušao puš. Aj budu. What? Ovo ikušao prozivao, vjerojatno sad. Brat. Šta crno ekran je? Ovi ljudi što stavaju crne ekran meni troluju, razumijete? Vidio, razumijete, nemam šta reći. Ovo bi posle tuširanja 200%. Bože. Ono 18% buraz. Ikušao 100%. Šta je ono bilo? Šta je ono bilo? Mamu ti ja jebem. To. Šta mi Ret. Ono je reta. Kidara jebem ga usta. Tako me kidara je bul. Opet to je da pa ne. Ćao. Ćao. Šta se radi? Ništa kod tebe. Ništa, smorno meglo i tako, čisto sprdaš. Aha. Dobro, ćao. Ćao. Boras kažeš ovakvog narkomana, mislim, ne možeš šta drugo da kažeš. Nema šta drugo da kažeš, Boras, nego aj ćao. Pa ne. Ček mek ti da im samo, jesu ove mene zaputio. Možeš me čisto zanimati, samo. Ne, niti će. Moći će kurac kidare, da ti boli njih kurac. Mogu još kao mene budu. Čekaj, se rastegnem burazer. Ako se pita zašto radim s vratom, to zato što dati ono, ne znam, nisam. Ovo me ne vera, vrat. Gore narkoman. A rejate, viš narkomana, šta nam kažeš? Te kur. Te. Zato vrate samo kidare mi se javlja. Ne znam, dobro su bio kidare. Nemo, nego ono treći, šta je mi, šta se? Okej, ono me je zaplašilo, majko, ako ćao čovjek sa 3 zuba bude skala. Šta je ono bilo? Šta je ono bilo, bude? Ja ne znam. Ja znam. A, buraz. Ono nešto jeste bio. Ha, šta je bilo? Ovo je čatša, šta je to bilo? Ne pojem. Snim. Ili snimam. Bože, sačuvaj, sakloni. Narkomana, burazeru, više, u kut.
3 put srpski čovjek Srbi. Neko, normalno. Šajs. Prezem nikog samo s prvom, bet. Smodno, burtnec. Koji kurec? Lijepo kisaku. Pa narkomani, možda nisu, brate, šta je ovo sebe. No, buraz, delaj mi ko narkoman. Ćao. Majke, sad ima svoje ribe koja mi dođe i moja dođe i kaže, gdje ste pičke stigu zraku čovjek, majke. Ja ne mogu što sam govorim. Buraz, pa jebem, majke, čovjeć put, bodovi me neke likuše, letele, 0, 10, ne pojma. Neke mi buraz, gledaj narkomani buraz. Šta mi je govorim narkomani, burazer, mogli su narkomani, šta je meni više? A ja sam veći od njih narkoman 100%, gledaj ga. Uviš ga buraz, ko će ga jede? I šta je sad? Ne smije ni mučića, burazeru, majke, ja bi sam sru i mučka. Lignio svoj, lepo. Ma jeb, no, prije. Čekaj da iskoristim. Kidare, buraz, pa ne mogu, brate, viš. Ti smala, stigo Zdravko Čović da te smara. Šta sam ja rekao? Moram smušiti sa onom. Mau. O, evo ga ponovo. Dobar dan. Dobar dan. Mau. Mau. Kako si? Ništa, evo, smori, tako. Ja sad vidiš i ovu drugu. Lepo. Brate, ne. Još. Burazeru, what the fuck. Dragi, ovo moje ljubav ti ignorišeš. Šta je bilo? Ništa, nego samo ono. Znaš neki problem? Jok. Samo Jok, kada dobro, pevaš, lepo. jebi ga ono. Vidim Sam ga. kriv. Aha? Opasno pevaš, jebi ga. A, Opasno pevaš, liko šaj sfalširala gore od... Ma ne, nije gore falširala gore. Kida neka. Ćao, Ćao. Šta se radi? šta radiš? Ništa. Ovo to me nazva kidarom, moj! Moj! To mi je rekao! Ja kidara, buraz! Ja kidara! Još u pečku materijalan dere, peto sam, kažem rekao sam kidara, buraz! Uvići kod da ja 17 godina, ono mi kaže kidara! Ma jebe mi matera! Dodole mi kurac, buraz, pa ne možu, da... Kidara nek, daj ti ja kidaru neka te neka troka. Jebe mu mater. Kidar. Ja. Jebite go. Gde ovo prebacujemo na Ameriku, buraz. Nemoj prebacim... Gde su jebe mi mater? Gde su? Brate, gde su, brate. Ej! Ne bih kod Hrvata što se radi, braće Hrvati. Ja ne skipujem, svi mene. Ja ne skipam svima, moš u pičku materiju. Da, ne mogu. Like ima video, neću da sečem. Možda ću da ga editujem, nemam pojma, ali navratnije neću. Nemam pojma.
A ne mogu. Gdje si, brate, jebem ti mater u pitu. Buraz, ja je neko narkoman, onaj ovih jedan što je bio zle ribe jebate, izgleda ko da je peder, majke. Ako nije peder, buraz, šta je onda jebate? Možda bolje mene, nemam pojma, kao čovjek. Blago buraz. Ja izgledam onaj ovih kuši kokidana, ma nema me već. Ništa, braći moja, to je bilo to od ovog... To je bilo to od ovog videa, ja se nadam da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, rešite taj like, subscribe se, postanete član najjačih gamera na Balkanu, a mi se idemo sad igrati moj veliki pozdrav i... Ćao!